Pozdrav svima ljudi, ja sam Iggy Player i dobrodošli nazad u ARK Survival Evolved, igrica gdje mi pokušavamo da uhvatimo svakog dinosaura s ovoj igrici. Nešto kao Pokemon Go, samo mnogo više cool. Arnolde druže, da li si se ti to uneredio? Jesi, zato te i volim. Da nisi takav kakav jesi, ni uopšte te ne bi voleo, ne bi mi bio drag, ne bi bio ništa, ali danas sam ti našao druga ima da se družiš ovde sa Turtle. Idi enable wandering. Nema na čemu, inače neko je predložio da se ova kornjača zove The Glitch, zato što je uspjela da upadne ovdje. U stvari neko je predložio da se zove Glitch, ali ja sam stavio ono The Glitch, zato što je to legendarna kornjača, kornjača koja prekosi fizici u ovoj igrici. I svaka kornjača se ugleda na ovu kornjaču. Svaka kornjača želi da bude zarobljena, ali nijedna nije uspjela sem nje. On je heroj koji je potreban njegovim ljudima. Idemo dalje. Arnolde, idem ja sad. Moram da radim neke velike stvari. Vraćam se oko dva. Naš Choparalosarusa ima da se zove Tri musketara, zato što je to bio najpopularniji predlog. I ovo je drvo. Tako je, ali inače zovu se Tri musketara, ali u današnji epizodi samo da vam pokažem. Imamo preko 300 strelic. Imamo u stvari 290, nije preko 300. Imamo 303 narkotika i pup. To nešto govori. Tako je, spremni smo da temujemo Gigantosaurusa. Jer je bio ovdje negdje u blizini. Pravimo bilu, nemamo vreme za gubljenje. Ovo ima da bude jako dug proces, ali ja verujem u tebe. U stvari ti si beskorista, nema ništa da uradiš sem što će da me držiš u vazduhu. Ej, Gigo, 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 kuć, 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 gdje si? Da li si tu negdje? Evo ga! Oh! Oh, ti! Ti si mi život upropastio! I meni, mojim drugarima! Mrzimo te i mrate, temujemo tako jako pa i mrate ubijemo za doručak! Ali ovo mjesto je jako dobro da se temuje, da se pripitomi. Odakle možemo da ga gađamo, ima da stanemo ovako ovdje. Oh yes! Yes, ovo je dobar položaj! Sleti ovdje! Spremi pušku! Da li su to strelice? Samo da vidimo, moramo da vratimo naš hud. Ne, to su meci. Što nije tako loše također, ali ne želimo da ga ubijemo, želimo da ga pripitomimo. Pogledajte ga, koji level? Jao, sada kada vidimo, on je neki veliki level. 15. level, savršeno! Ooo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 o
meraš? Da li smo ga pogodili? Pogodili smo ga! I publika je podivljala, još samo 300 i nešto strelica ima da padne. Evo ga, ide na ovamo. U stvari ne ide na ovamo, da li može iznenazad dođe? Ne može. Idemo ovamo, levo. Oh, tako sam uzbuđen i zastrašen. U isto vreme, oh, nemoj tako da me gledaš. Ima da pogodim pravo bijelo krilo. Nemaš gde da bežiš. Gde god da se okreneš, ja sam tu. Tako je. Ne možeš od mene da pobegneš. Možeš u stvari da bežiš. Ali ne možeš da se sakriješ. Bič, već 10 sekundi ga gađamo. Još uvek nije pao. 15 sekundi je prošlo. I ne mogu da pritiskam levi klik više. Prst mi je umoran. Ne znam da li ću moći da izdržim ovo. Znate što ima da uradim kada ga tejmujem? Ima da napravim sedlo za njega. Pravimo bilu, moraš da se ne pomeraš, moram da stanem na tvoje zlatano dupe da bih našao dobar položaj. Tvoje zlatano dupe je najbolje, tvoje dupe mi se mnogo sviđa. To je zvučalo jako uvrnuto. Ako ga pogodim odavde, ima da budem ponosan na sebe. Pao i u vodu, pao i u vodu. Pao i u vodu! Prezovamo! Celih 5 minuta je prošlo. Još uvek stoji na nogama. Ajde, zaglavi se kao svaki normalni dinosaurus. Uuu, Miran, Miran, biđi ravde. O, dobro, nije te udario. O, dva udarca, dva puta da ga udari i pravimo bil bi najvjerovatnije bio mrtav. Bezi staj vrat, vidiš da mi smetaš. Ne mogu da radim svoj posao kako treba. Počeo je ponovo da bezi, moramo da idemo ponovo po njega. On neće da bude tamovan, pravimo bil mi smeta. Gde je otišao? To prvo upada, gde si, prokletstvo, glupi reptilu. Izgubio sam gigantosaurusa, našao sam ga. Sve je u redu. Ponovo jutra na nas, prva puška nam je pri kraju, imamo da ispalimo još oko 20 strelice i ode prva puška. Zato sam ja spremio 3 baby, znaš, naučio sam. O, za malo da padnem, čujem ga tu je negde, jao, kako mogu da ti izgubim toliko velikog. I promašim, ne, nemoj da ga napadeš, please. Please, koliko ima sati, sada je 5 ujutru, gađam ga ceo jedan dan. Koliko tek ima da se tejmuje, to nema čak ni smisla. Inače, mnogi su mi pisali u komentare, Igi, zašto ne pripitomiš titanosaurusa, došao je na mapu, jeste došao je, ali je ekstremno težak da se tejmuje i ne može da ostane naš, 24 sata ima da bude naš i posle toga, ili umri ili se, ili postane ponovo onako divlji dinosaurus, ne znam ni ja, i nema svrhe da ga tejmujem, i nemam neku korist od toga, a skoro ide nemoguće samo ja da ga tejmujem. Pogledajte ovog šuntu, ide da se udavi, zašto? Dođi vam vamo kako te samo mrzim, ponekad neće da se saglaviš.
kao svaki normalan dinosaurus, nego hoće da bežiš i da staneš divlji. Pogledajte ovog šuntu, nemate pojma koliko sam jut, prestari da jereš te životinje, šta god je to. I vrati se ovamo. I nemoj da se pomeraš. Jer želim da te temujem i ova pustinja da bude jako teško jer se mnogo pomeraš. I ode nam puška. Nemate brige, imamo drugu. Samo... Jako me nervira što se pomera! Nemate pojma koliko, prosto... Prekini! Prekini! Budi miran! Nemam baš još toliko strelice, pola strelice su otišle! O! A! Oh! Oh, to uneredio sam se od straha malo. Ali samo malo. Gde je otišao? Jo, mrzim te pre! Mnogo te mrzim! Bić, o, da malo da padnem. Po ko zna koji put. I rešio je da postane riba. Pravimo bilu, da li mogu da stanem na tvoju glavu? O! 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 Molim te, nemoj da se pomeraš! Plit! Yes! Stali smo da pravimo bilovu glavu, ovo moramo da vidimo! O, pogledajte ovo! O, i pogodio sam ga! O, ali pogledajte ovo, ovo je tako epic čoveč, ovo je za screenshot čak! Ako padneš u vodu i kreneš da se daviš, ima da te ubijem! I rešio je da se vrati nazad. Ne zna ni on šta više hoće u životu. Puška zaglavila! Zaglavila! O, dobro, otkovala je. Sve u redu. Da li ti to mene zezaš? Uuu, da li može da tu jere? Uuu, please da ne može da tu jere. Pogledajte ga kako je samo strašan! Strašan si! Wow, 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 wow! Wow, to je bilo strašno! Ajde na ovamo, moramo na ostrovo da izađemo. Prati zlatanu dupu, odpravimo bila tako. Dođi ovamo. Dođi ovamo, moramo da te izvučemo odavde. Jer si šuntav, očigledno ima da se udaviš. Ima da budem ljut posle. Jao. Jao. Jao, ja sam već sad ljut u stvari. Ružan si. I tvoja mama te čak ne voli. Zato si ovde sam. Moramo da mu slomimo duh. Zato što ovi narkotici očigledno ne deluju na njega. U ovom trenutku je 50-50. Da li će da padne na kopno ili u vodu. Jer konstantno je pola u vodu. Evo ga, ponovo u vodu. Ponovo je rešio da postane riba. Šuntav si. Skroz si šuntav. Kako me samo ljutiš pre. Glup si, ko te programirao tako da budeš glup? Ovo nije nikako dobro, imamo još samo 77 strelice. Počinjem da mislim da nećemo da uspemo da ga borimo. Promašio sam ga dosta puta, možda oko 20 puta sam ga promašio, ali ponovo! Skoro 300 strelice! I ne možemo da ga borimo. I ima nam trebaju 3 puške izgleda. Molim te, padni! Molim te! Please! Vidiš da sam očajan ovde! O, za malo da padne. Vidiš da sam očajan ovde, padni! Toliko smo narkotika stavili u njega da je počeo samo da se vrti u krug, više ne zna šta da radi. Pogledajte ga! To je sve što radili zadnjih 5 minuta! Mi imamo još 62 strele. Vi nemate pojma koja je frustracija te imovati ovog dinosaurusa. Ovo je nešto najgore! Zato jer hoće da mora! Nisam ljut, vi ste ljuti! Previše sam strelice stavio u Primobila! Pogledajte, krilo mu je sve crveno ovde! Pomeraš se joj! Da li je moguće da si uspio da se zaglaviš posle sat vreme? I ode nam druga puška! Jao, dođe mi da uzmem bazuku i da ga roknem u glavu! Jer neće da padne, možda bi ga jedna raketa smirila! I ode tamo negde, brzo po njega! Oborio sam Gigantosaurusa 3 sata kasnije, trebalo mi je jako dugo vremena, zato sam prestao da snimam. Stavio sam mu narkotike i meso i sve. Idem da se istuširam dok se vam pripitomi. Jevo nas nazad, pola sat kasnije. Ovo je zadnji put da pripitomljavam ovog dinosaurusa sad i više nikad. Prosto je blesavo koliko vremena treba da se pripitomi. Koliko strelice, 3 puške, 4 puške, 5 puške mi je trebalo. Morao sam da se vratim nazad u bazu da napravim još strelice i još puške. Prosto je smešno. Nikad više. Sad i nikad više. Mnogo sam ljut. Prati me ovamo. Arnolde, vratio sam se kući. Znam da me nije bilo nedelju dana, ali evo došao sam. Hoće da vidiš Gigantosaurusa. O, koliko si ja iz Lego samo. Šalim se, to nije tvoj jaje. Dođi vamo, dosta je bilo. Gotovo vrtić, ej! Ej! Ej, nemoj radi... O, zbog jaje, zbog jaje! Beži, Arnold, uzeli smo jaje! Beži tamo! Ah! Zatvori vrata! Beži razad u vrtić! U vrtić! Tako je, haha! Nemaš brige, Arnolde! Pogledaj Gigu, pogledaj koliko je velika! I nema više nikada te imam u životu, sedi ovde! I nemoj da se pomeraš! Gdje si krenuo tamo? Sedlo je gotovo, oh, ima tako jako da te jašem, imaš i level, idi u atak! U atak! Yes! Yes! Bitch! Oh, totalno je vredalo, 4 sata totalno je vredalo, šalim se, nije vredalo uopšte, ali zato ima sad sve da ubijem što mi se nađe na putu ti! Tako sam je mislio, nisi ga ubio iz prve!
What the fuck was that? Ah, ništa, barem Doda možda ubiješ iz prve par scenara. Gde je Dodo? Gde je Dodo? Ne vidim ga! Tako je... Oh! Ubio si Doda iz prve! Svaka ti čast! Da vidimo onaj njegov! Desni klik! Ooooo, sad sam se naježio! Najverovatnije zato što te već dugo tejmujem! Bitch! I drugari, treba nam ime za ovog našeg novog dinosaurusa, pogledajte kako je samo strašan! Zastraši ovog Dodova! Tako je, totalno je se uneredio, pogledaj samo, ne možemo da vidimo, mnogo smo... Op, imamo jaje! O, da vidim ko će sad na me napadne kad uzmem jaje, a? Ovo je moj giga! Da li će ti na me napadneš, tako sam je mislio, neće da me napadneš, ej šta radiš to? Ej šta radiš to, Miran? Miran! Moram da te vratim nazad u bazu, drugari! Završit ću ovu epizodu ovde, znam da za vas možda izgleda kao da je kratka, ali nemate pojma koliko je trebalo da ga oborim! Nisam ljut, vi ste ljuti! Ali u svakom slučaju ostavite like, ne zaboravite da mi date predlog za ovog našeg novog dinosaurusa i vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao! Da li mogu da uđem uzmem par stvari? Pokušavam da završim kolež fakultet, trebaju mi pare! Nek' da potrošim alkohol najozbiljnije!